Znate šta je šugaman? Nemam pojma. Jer znate vi peškir, kako je? Naravno. Peškir, peškir. Ti znaš da ja tebe volim. Mi na nekoj romantičnoj večeri sve je toliko strašno. Jedino što nije strašno je ajvar. Znači, ovo vam je, čini mi se, i povratak Novom Sadu u Vojvodini, u smislu salaši, tamburaši. Tamburaši, salaši, šta još ima? Ima, ove pesinaše sa salaša. Tabloid, nedelja, 14 časova, RTV 1.